Let's go, let's go. Inače, ko nije pratio... Ko nije pratio, sad smo krenuli spasimo one naše. Smo pali. Dakle, preporučujem svi da krenete od prve epizode da pratite, znači priča je... Ne priča, nego akcija je solidna. Pogotovo da igramo s ovim timom, ovo je najjači tim. Koliko ih je, brate. O, ja sam povređen, a? Skinat će nema ovog, neće. Čitav je, a? Čitav? Nije, brate. Pada. Nemo samo na mene, juju. Ali jako ovaj... Jako se zove ovaj? Nije bre, Apache. Zabrati kako se zove. Neće, ako neko zna kako se zove ovaj, ova vrsta letelice koji ne piše dole. Ajmo, šta imamo? Imamo samo nož. Mnogo nas jebano, a? Biće bolje. Samo da se iznađemo sa Rabbitom, brate. On je najjači lik ovde. Posle nas, naravno. Ćemo Night Vision koristimo, a? Nećemo. Hop, evo su. Čekam ovdje da prođi. Ako prolazi, ja ću imamo. Prolazi. Se prišunjemo ovdje ovom batici. Gdje si ba to? Čekaj, dođi. Hop! Surprise! A, buraz! Ne misli neko ti u mraku, bivne glavu, brate, ja bi vrištao, kako je lik, gledaj ga. Pa iku vatio za glavu, pa ima za bonožu, brate, oma ga cepni u glavu. Uuu, uzeli smo štoljpi. Kalaš nećemo jer je glas, jer nema ovaj silencer. Vidi ovo, brate, kako lijepo izgleda za ove godine. Kaj je uzašao 2010? Brutalno, vrati. Evo lagano. Ne mogu da trčimo, okej? Evo gijan. To je nešto prošlo malo pre. Čekat ćemo da se krene, ako se okrene ima da ga spičkam u glavu. Dobro. Jer imam prvi švač, ja. Možda treba nož, a? Ne, nećem. Nećem da rizikujemo, može se desiti da mu priđem i prc. Ovo ima kalaš, ovo je drugi. Ajde, priđemo, ovog ćemo nožem. Ne, ovog ćemo štoljpim. Malo gano ćemo da ih izbodemo, brati. Ja sam štoljpio, ali... Nemaj se. Gdje trdim? Ovdje. Ajmo, lagano. Patrola ispred mene. Okej, lagano. Tako ćemo se ovdje. Čujem ih. To da me ne vide, brati. Čujem ih, ali ih ne vidim. Aha, evo ga svetlo. Samo da ne pogledaju ovamo. Koliko ih je? 1, 2, 3. Uuu, MRPG. 4. E, mislim da mogu da iskenjem, a? Ili ćemo da ih pustimo? Aj, pustit ćemo ih, brati. Neću da rizikujem. Opa, sam možda trčim, ali gano. Okej, ovdje. Moram stignuti tamo. Uiii. Opa. Evo ga burazir bre. A mogu sam ja brati malo da uletim, a? A ne da si isplekse, pazi ga ispraznio cijel okvir. Uređen, ja? Mother, si dobro ba to? Dobre. Ne brini ba to. Rabbit.
Здесь. Как чем? Видим их. Ага. Скинь его, молим тебя, брат. Не можешь ты его... Бро. Одием у одного. Одием у трое. Будем радостно, брат. Айди, прочим, скинем... Чеки. Оди, сколько има? Один. Ай, прочим его. А, уйди на доле, брат. Не могу то, никак самого да издвоим. Чеки. Окей. Okay. Ай, ајмо сад овај на мосту. Чеки, прво морам овог. Neće, ne brini se, brate, nema gore nikoje misli. Okej, sad trebamo ovog ovdje skenjamo. Samo da se ukrene. Okej, ovi dvoje idu ovamo. Ovi ide samo ovdje. Gdje su, brate? Gdje su? Gdje su, vratit će se, jebat će na majku. Ovdje, a? A ja ih ne vidim, brate. Čekaj, moram siđu. Vidim ga. Kako me spotovali, bro, dakle? A u pičku, materim. Aha, vidim ga. Gvirni, brat, edi. Uli ga cava što puca. Dobre. Bačaj me, brate, ajde. Sa forca čeka me kalaš u glavu gore. Ali kako ih ja nisam vidio malo prije. Ček mene. Legalno. Uf, bilo bi lijepo da imam neki snajper ili nešto. Ne vidim. Gdje su, bre? Čujem ih. Čečeni, evo su. Ne misli, sad... Ne misli, opalim jednu paljbu ovdje, a? Koliko ih ima? Vjerojatno oko 7, 9. Maksimalno 9. Neću, ne brini se, ne si ucavio. A volao bi, brate, bukvalno. I ja barim jednog do... Mogu smijem ovog? Ah! Kako mi je krivo, brate. Da nije snimak za YouTube, skenio bi ih, majke mi. Nego neću te restu iz game samo zbog sebe. Što je rekao? Aha, left. Idemo left, on je right. Ja mi sam da mi šalješ neku vuku jebinu, brate, sam da idem, gledaj ovo. Skoči neka koza, brate. Uj! Vidio li me, a? Okej.
Kaži. 2, 1. Da smo pogodili istog, brate. Lado smo istog skenjali, jedan lik, brate, nije mogu ni da šora. Sorry, nije šoro. Vidim ih, vidim. Da ga skenjamo, a? Daj mi znak samo. A, ja ću ovog. Može? 3, 2, 1. Bravo. O, evo gore, evo gore, Vidim ga, vidim ga. Da, 12 o'clock, vidim ih napred. 12 sati. Da gađemo, a? Ajde će ovog levo. Može? 3, 2, 1. Što čekaš, bre, cigane? Možda je, možda je ovaj gađe gore. Uj, ne mogu prođe ovdje. Inače, ko ne zna što znači ne oznake, nego ti kao kodovi. Znači, 12 sati ti kao na satu, znači na čelu, pravo. 6 je vamo, 10 idem, znači malo levo. Znači, nemam pojma, kao stavite sat ispred sebe i onda gledajte. O, burazu, uvatili mi. Spasi me, bato. Bježmo, bježmo, bježmo. Utijekni, upnijekni. Ma, kobra, ja bežim. Sada će im, pokažem ja, koji je ovdje Rambo. Samo kad bi vidio nešto. Kakav kamo imaju, burazu, ja ne vidim ništa. Aha, vidi ga. Kako lepo padaju glavice, a? Ispočeo bre, burazuru. A, ali ova puška loša, brate, kao praćkom da ih gađam. O, ne mogu da godim. Nemam bome. Čekaj, nama više ne treba... Ua, sam ga prosvirao. Ja neko me jump scare ovdje i baću gubulju. Gdje si? Požuri, požuri, ajde. Požuri, ajde, coverujem te. Ujebem ti. Ček sam da zamenim štoljpi. Što li imam što? Joo! Granata, granata. Ujebote. Čekaj, oni bacaju to... Bukvalno sam vam da kažem, oni bacaju to da ih ne vidim. U mraku, jebem ti, oslepio sam. Čekaj, prođe flare, brat. Ujebote. Čekaj nam prođe ova baklja. Vidim ih. Koliko loša puška, brat. Ova mi je proletao metak. Ujebeva, majku. Ajmo, čihrašemo. Vidim ih. Kad sam bliže, lakše se head postiže. Tu nemam više municije, brati. Nemam više municije, a ja cepam profal u njega. Daj. Ništa, idemo gore.
Gdje si u brozoru? E, daj da uzmem neki jamu, brati. Vidimo ovdje. Evo. Čekaj bre, brozoru, daj mi... Daj ću uzmem ovo. Može. Ujebo, ja sam tripao da sam pronašao. Znači smo ga. Imaš šamo da mi daš? Hvala. Što je pitan bota, brati. Vidi ga, to je ono kad... To je ono kad imaš naviku, brati, da igraš multiplayer. Moj bata, vidi ga. Zajedno smo Rambo. Rabbit, brati. Rano trebao sam da imenujem kao Rabbit, stavim nekog ludog zeca, brati. Nemoj dolazim u creepy čudnu šta je ovo koliba, nije koliba, brati, ovo je... Uđi ti, bo to ja ću čekam ovdje. Ma, Voodoo i Preacher su ih rešili, ba to. Gde mogu oni protiv mojih burazera? E, čujem nešto. Čujem nešto. Ujebem ti mater. Beži od vrata, beži od vrata, beži od vrata, beži od vrata. Rekao sam ti, brate, a rekao sam ti. Iđi vamo. Iđi vamo, bre. Ne, brate. Ujebem ti, čekamo samo da se raznesu. To je to. Oj, oj. Izvuci me bre, bat tebe. Pomagi. Brate, čupaj mi iz ovog sranja. Nogi mi ne rade. Evo ga, vuči me. Ajde brazeru, nisam toliko težak. Izlači me bre. Idi u pičku materinu. O, će pojede njega. Ma gdje nisam pogođen, jebote, dva RPG-a. Pokrivaj me, batu. I got it, I got it. Le, prosiraj me tako. Pa ne pokrivaš me dobro, jebem li ti family. Dobro, dobro, ajmo, ajmo, ajmo. Metkovi ili stomne kosti, kosti, bato. Let's go, baby. Skači, bre, skači. Oooo. Znači, dva RPG-a iskočili smo, polomili smo sve moguće kosti. Ej, što sam to uradio? Shit. Neptune's not responding. Dusty, do you have eyes on their grid?